Meni ovo bukvalno deluje kao mučionica neka. Molim! Šta se čulo to, Tijana? Ajde beži unutra, ajmo da idemo unutra, možda... Nije, ovdje se nešto dešava sigurno paranormalno. Nismo ni došli, već se desila čudna stvar, znači nešto je palo sa drveta, verovatno je to neki plod tog drveta, ali iskreno bilo je jako jezivo. Tako da su se čudne stvari već počele dešavati, a mi sada treba da idemo da istražimo prvu prostoriju, to jest ne prvu prostoriju, nego prvu zgradu od svih tih tri što ima u celom dvorištu. To će biti ona najjezivija zgrada, odakle je verovatno u onom videu, u prošlom videu onaj pas istrčao. Tako da, jesi ti spremna za to? Ja se već bojim. Znači, inače, jako je hladno, ja nisam poneo jaknu. Ali uglavnom, danas ćemo da istražimo cijelu tu halu i da vidimo šta se tu sve nalazi. Vidjeli smo neke dušake i to, ali sad ćemo sve da lepo detaljno istražimo. Obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal i ako vam se sviđa ovaj serijal, ići ćemo skroz, znači da istražimo cijelu bolnicu. Šum. Da, ali vidi, opet je kapija malo polu zatvorena, otvorena. Jel, hvala Bogu, sad nam bar rade lampe. Čuti, u prošlom videu nisu radile lampe. Joj, svaki put mi je jezivo da uđem unutra, zato što se setim onoga što smo vidjeli prošli put sa kapije i uvijek mi je jezivo, tako da... Što najgore, ova lampa ne ide daleko, ona jeste ovako velika i to sve lepo osvjetli sve, ali ne ide u daljinu, tako da ne mogu da vidim nikad. Sjećate se, znači u prošlom videu on je odatle snimao, dakle sad snima. Mi smo ovdje gledali i ugledali smo to što smo ugledali. Znaš ti kolika je šuma? Možda bude bilo gdje, šta god je bilo. Možda bude bilo gdje. Ajmo unutra polako. Samo polako sa tim šumojima. Ljudi, što je najgore, vetar duva i non stop ima tih šumova. Aj polako. Ima jedno ih. Ljudi, meni se čini kao da je unutra pas taj. Pogledaj odavde. Šta leži to tamo? Jel se vidi, Dene? A? Ne znam, brate. Mi ćemo morati da se provučemo tu da dođemo unutra. A? A? A, brate, već bi se probudio da je neko. Već bi se probudio da je neko. Nema, a? Misliš? Ali... Da, ali velika je to hala, brate. Mi dok uđemo unutra, ja ne smijem ni prvi da uđem, pa tu da moraš kroz taj otvor. Znači, prošli put kad smo bili, s kapije smo vidjeli bukvalno da ovdje stoji čovjek. I kao što ste mogli da vidite, ne znam da li ste dobro primetili, ali on je ovako podigao ruku. I u tom momentu je ker krenuo, to jest pas krenuo da trči ka nama sad. Da li je pas istrčao iz ove kućice, to jest iz ove prostorije ovdje? Ili je možda ovdje iza? S obzirom da i ovdje iza ima nešto, ali ja se toliko sad jezivo osjećam što stojim na mjestu gdje je to nešto stajalo. Ja vam ne mogu da opišem. Pogledaj, ovdje ima utičnica, ladno. Mislim, nešto kao... Joj, kako je jezivo. Ajmo polako ka tamo. Pa jesi u dugačkom? A? Nema, tamo nema gdje. E, unutra ima nekih crpova. Ima unutra i neki... Sigurno. Opet je nešto palo s drveta. Jesi siguran da je to s drveta? Non stop se čuje, ne? Ne znam, brate, ajde idem ja polako kaj tamo. Pazite na žaru, samo stvarno ima puno žare. Pa, možeš, a i ne moraš. Ako se bojiš. Vi ne shvatate koliko je ovo duboko, brate, ova šuma.
koliko ovdje ima prostora, znači ovo je šumetina velika i ceo kompleks bolnice ovdje. Gdje ćeš ti, Jana? Idemo polako, jel? Da ćemo ući. Šta je ovo ovdje? Kao utječnica ili? Šta piše? To je neki prekidač. Da. 16. To je bio neki prekidač za nešto. Gdje je ona rupa? Ja se bojim dugo. Samo onaj đavo što smo vidjeli u prvom videu, ja to se povezujem sad sa ovim, da se tu nalazi neko. Šta? Kao neki inicijali. Da, vidi se kao da je nešto urezano tu. A ne može otvoriš vrata? Kao da ne znam. Ljudi, Dejan će vam sad još jednom ubaciti u video to što smo mi prošli video vidjeli, znači ubacim usporen snimak, znači bukvalno smo vidjeli čovjeka koji pomera ruku ka gore, ti nisi vidjela dobro, ali se tačno na snimku vidi kako taj neki čovjek podiže ruku polako ka gore i u tom momentu pas kreće, znači ka nama i mi krećemo da vrištimo i da bežimo, tako da mnogo je bilo jezivo i sad ja povezujem da je taj neko živeo ovdje, a mislim da živi ovdje, samo pomislio da nekog možda ima tu, jeste. Šta se čulo to, Tijana? Ajde beži unutra, ajmo da idemo unutra, možda... Šta? Sezaš. Molim. Ajde, ostavi to, nema veze, ajde. Zapalila se. Zapalila ti se sjelica. What the fuck? Ljudi, ko zna... Kako je mogla da se tako zapali? Ovdje se sigurno dešava nešto jako, jako retardno. Nije, ovdje se nešto dešava sigurno paranormalno. Pogledaj, molim te. Ovo je možda znak da mi ne treba ovdje da budemo. Ovo je možda znak da mi treba da bežimo odavde što pre. Ali nećemo, idemo prvo da istražimo ovaj deo ovdje. Pa ćemo da vidimo šta se desilo. To je sad neki svoj pokušnic. Ovo nije slučajno, bukvalno. Ovo nema šanse da je slučajno. Ajde da mi bežimo što prije unutra da istražimo. Sigurno, Miloše. Idemo da istražimo. Pa šta ako poslije ne budemo mogli da izađemo? Idemo samo, pa nemaš kako da ne izađeš, vidiš da je ovaj krug samo tu, to jest ovo otvoreno. Znači idemo da istražimo dok još možemo. Ovo je bio jako neki znak. Ovo je bio neki znak. Ajde Miloše, molim te, samo požuri. Em što se nešto čulo, em što se njemu u tom momentu ugasila, zapalila lampa, Tijana. Ajde, molim te da završimo. Ajde idemo nekako zajedno sa mnom. Ja ne mogu sam da uđem, a? Nemoj ući. Ajde ulazite. Ovdje ima i flaša puna vode. Ne, ovdje definitivno. Ljudi moji. Ovo mi djeluje... Čekaj sekundu, da dođem sebi. Ovo djeluje kao neka tamnica. Sad ću da vam pokažem prvu stvar koju sam ugledao ovdje. Dođi Dejan. Pogledaj ovo. Kao okovi. Kao koji, pogledaj tamo, onu prostoriju. Samo mali neki WC, odvrata neki mali WC. Meni ovo bukvalno deluje kao mučionica neka. Čekaj još samo. Čekaj da vidimo šta ima. Idem ja da izvidim ovaj WC. Ali ovo izgleda jako staro, zumiraj tamo. Pogledaj koliko to staro izgleda, ti lavaboji, brate, se ne proizvode od ko zna kada. Aj za mnom, ali molim te pazi, ovo se trulo. Ne do Bog da propadnemo. Pogledajte koliko ovo očajno izgleda. Ovo je bukvalno toalet. Evo već se šolja. Pogledaj koliko je to staro izgleda. Ko zna koliko je stara ova bolnica? Ko zna koliko je stara ova bolnica? Al bi fora bila sada kad ja ovo povučem krene voda, ali pogledajte koliko je ovo staro. Ovi... Molim! Šta je bilo? Pazi! Šta se čulo? Gdje? Gdje se čulo? Tijana, ali to se čulo? Nema gdje da se čuje, samo ovdje. Brate, napolju je nešto. Nemoguće da vidite kako se čujemo istu stvar. Ljudi,
A, ovdje ima još jedna prostorija, alo. Ima još jedna prostorija, ovo nije sve, ovo nije cijela, ovo što smo do sad vidjeli nije sve. Je li ima nekog tu? Ja moram ovdje istražim, ja moram da vidim šta se ovdje se nalazi. Ko zna šta ćemo mi Tijana otkriti ovdje do kraja? Pogledaj, dođi vam. Joj, ovdje se sve ruši. Ima neki sto, pogledajte koliko je star sto. Ima neku ladicu unutra. Ima i nešto, novine neke. Imaju stare novine i još nešto. Ovo je brat od biljuške na kašike nešto, neka drška. Pogledaj. Šta su ove novine? Ajde da vidimo iz koje su godine ove novine, jel to može da se vidi nekako? Gdje može da se vidi ovdje? Datum. Pogledaj koliko su stari ovi papiri. Evo ga. 7. maj 1977. godina. Molim! Iz 1977. godine su ove novine, vidi. Šta je ovaj flyer? Vojvodina, Jugoslavija. Ljudi, ovdje je sve iz prehistorije. Zbledelo je, šta piše? Informacija o potrebama i mogućnostima zapošljavanja radnika iz 1986. godine. Ruma, april. Pogledaj ovo! Zakon o samoupravnim državnicima za zapošljavanje je prijavljivanje godišnje potrebe u kadrovima. Broj organizacije i zajednice koje su dostavile potrebe za kadrovima. Šta je ovo? Ovo su vredne spise, brate. Sezonski poslovi, određeno vrijeme, pripravnici. Pogledaj, ovdje piše sve ko, kada, gdje, da vidim da li ćemo naći neku, možda ime neke osobe koja je nekad ovdje radila. Ovdje nema šta nema. Pogledaj. Bodovi za škole, gledaj. Učitelj tjelesnog vaspitanja, medicinska sestra, zubni tehničar, pravnik, ekonom. Možda su ovo stvarno ocjene. Mlekar, ljudi. Pogledajte mi ovo, konzervista voća i povrća. Za sve to je imala škola nekada. A sada... ponudi tražen kadrova po zanimanju, a to su sve nekad bila zanimanja. Mnogo čudno, mnogo. Strugar, bravar. Koliko je to sve danas suženo i sve manje. Da li ćemo naći od ovih papira nešto što je čitao? Nećemo. A ovo, gledaj ovo. Ju, šta? E, ovdje nešto piše. Ne znam, voće, jabuk. Ljudi, znate vi ko zna kad je ovo neko napisao? I to je i dan danas ovdje. Ako ima 40 godina, to i dalje ovdje čitao. Znači, nije se još raspalo. Ovdje ima dosta nekih novina. Evo, ljudi. Nedjelja borba protiv tuberkuloze. Ovo je bio institut za tuberkulozu. Pre. Da, ljudi, ko zna šta je ovdje, pogledaj ovo. 100. nedjelja protiv borbe protiv tuberkuloze. 14. do 21. 9. 1982. Obeležit će se 100-godišnjica otkrića Kohovog bacila. Ko zna šta je to bilo, bolest. Koliko zanimljivih stvari mi tek možemo naći u drugim onim kako se zove, zgradama. Mi smo sad došli, ovo je magacin neki bio. Ovo je bilo neka nešto, verovatno, gdje su samo bacali one stare krevete i ne znam nija šta. Sam mislite šta se ima u bolnici. Ja jedva čekam sljedeći put da odemo. Ali to nećemo... Pa ima 100%. Čulo se nešto, ali brate, ne znam šta. Ja vam da... Znači, ovaj serijal meni postaje sve zanimljiviji i zanimljiviji. Ko zna šta ćemo mi do kraja da nađemo u onim ostalim zgradama. Ovo postaje sve veća vračbina, ljudi. Pogledajte ovo kod crna magija, pogledajte košuljicu od zmije, jel se vidi na kameri, Dejane? Zumiraj nekako, pomerti tvoju kameru, to, pogledajte. Kožica od zmije, otkud tako visoko? Sad kad nam neka zmija pada na glavu, otkud tako visoko? Šta
I ono i tamo košuljica od zmije. Jel vidiš da ja ne? Dođi vam, gore. Tu. Jel vidiš u ćošku? E, evo je. Evo ga. To što on sad cija. Jel? Nije, jeste sigurno i to košica. Da bre, pa pogledaj. A ovo ovde? A ovde? Vidi ovde, vidi što visi. Ovo je ljudi puno zmija, 100%. Jel se vidi Dejane to tu gore? Bukvalno je ostala cela košuljica da visi. Ovo je puno zmija bilo. Šta je ovo Tijana? Šta je ovo na zidu? Kako je ovo tabla? Mislim, vide se neka slova, ali jako teško ih je pročitati. Ma ništa. E, tako stoj, ja sad vidim. Jel se vidi na kameri? Piše dež sestra. Ovdje piše dežurna. Pretpostavljam da piše bolnica. Znaš šta je ova tabla značila? Ovo je možda ona tabla gdje su oni kao prijavljivali kao s mene ili šta već. Ne znam. Pogledaj, ovo se pomera, Tijana. Ladno se pomera. Piše beži. Piše beži. A daj, brate, ko bi to napisao? Ko bi to napisao i zašto bi to napisao? Dože, rekao sam ti da treba što prije da odemo. Ajde, idemo polako. Brate, dva puta smo čuli ono, tebi se zapalila lampa, još i ovo. I konstantno se čuje neki zvukovi. Brate, ajme, ljudi, nešto se dešava. Mene najviše brinu ove od zmija, brate, košuljice. Zašto ih ima svuda? A joj, znate koliko je zivije sad izaći? Jer je napolju mrakčina. Ali nema nikoga. Idem ja prvi, ajde. Ja mislim da mi treba da krenemo polako. Joj, ja mislim da... Beži, ovo je definitivno bio znak da treba da bežimo. Beži. Vratit ćemo se drugi put. Ljudi, ovaj definitivno posljednji put zvuk koji se čuje bio znak da mi moramo da idemo odavde. Ja mislim da će nama do kraja serijala ova bolnica doći glave. Ko zna šta će nas do kraja dočekati u onoj drugoj zgradi, u bolnici glavnoj.